Dame i gospodo novinari, da vas i ja pozdravim i da se pridružim ostalim kolegama u ime našeg poslaničkog kluba. Naime, da ponovim, pre dve godine tražili smo da se razmatra i da se stavi na sednicu Skupštine tačka dnevnog reda rasprava o poverenju predsednici Skupštine Maji Gojković. Gospođa Gojković je tada rekla da jedva čeka da se to stavi na dnevni red. To je bilo na samom početku zasedanja proletnjeg, mislim da je to bilo 2. marta 2017. godine, i ona je obećala da će to biti do 1. maja. Mi smo danas u martu 2019. godine, a i ni taj, ni kao svi ostali predlozi opozicije nisu došli na dnevni red. Danas čujemo neke vesti sa kolegijuma da je gospođa Gojković vrlo spremna da nas pusti, da mi pričamo o nekim našim amandmanima, da nam da uzdarje, da možda se čak i usvoji neki od naših predloga. I ta jedna nagla ofanziva demokratije i šarma je prosto neverovatna i mislim da je ona rezultat straha da su stvari počele ozbiljno da se krune. Mi ćemo kao opozicioni poslanici nastaviti sa radom, ali ovde u holu Skupštine, i kao što je već i prošli put najavljeno, ovde će biti paralelni parlament, ali ne samo ovde, nego i širom Srbije, jer mi ćemo posle izaći ispred Skupštine i pokazati razvijanjem plakata jedan od 5 miliona, da naši ljudi, naši birači, da građani koji ne podržavaju ovaj režim, a koji protestuju bezmalo 100 gradova Srbije, imaju ovde u Skupštini svoje predstavnike.